Raška, dugo se nismo videli. Dugo. Ovo putovanje po svetu nekako te podmladilo, gledaj kako si, neka nova frizura. Izgledaš baš lepo, sveže, odmorno ili ne? Pa još uvek nisam odmoran, evo, trenutno odmaram. Malo mi je teže se naviknem da imam slobodno vreme. Jesi prekopčao tu? Da. Malo još teško i da se naviknem uopšte da imam slobodno vreme. Tako da, eto, uživam sad trenutno, možda sam ovde u svoj grad, je mi je lepo da odmorim, da napunim bateriju. U Tazbinu? Tako je. Mi ćemo malo ovih dana popričamo ti ja o tvom putovanju po svetu. Ajde sad o ovoj utakmici. Marko i ja smo razgovarali malo pre. Došao direktor, da li su se pred direktorom predstavili dobro tvoji igrači? Pa ja ih pratim cele godine i kad sam inostranstvo gledam dok do kasnu noć, ja sam prezadovoljan, stvarno, nemam šta kažem, igraju fantastično. Igraju zrelo. Igraju zrelo, igraju fantastično i to su momci koji se znaju, tu je nam je bila ideja da dovedemo momke koji se znaju, to su sve drugari. Pun pogodak si napravio, svi su divni momci. I pokupilo se kako treba, sve ide kako treba. Sve ide kako treba, dolazi Kragujevac, ali o tome ćemo tek. Tako je, dolazi Kragovac, ali ima vremena, spremit će se za njih. Čera je dobro, porodica dobro, sve u redu. Sve je dobro, hvala. Uželeli se tati. Pa da. Vidjet ćemo se. Hoćemo. Ajde, najbolje.